uvek treba biti dobar. Bez obzira da li će vam se neko zahvaliti ili ne, pamtiti ili ne, da li će vam uzvratiti ili ne. Ovako je govorio Nebojša Glogovac i nije samo govorio. On je baš takav i bio. Trebinje. Došli smo u njegov rodni grad. Da prošetamo stazama njegovog detinjstva i da mu kažemo da nam nedostaje. Prođe godina, pa za njom još jedna od kako ga nema. U Trebinju nas je dočekala Nebojšina supruga Milica. Pokazala nam je ulicu u kojoj je živeo i u kojoj je napravio svoje prve nestašluke. A ono što je zanimljivo je da će vas, kad budete šetali ovom lepom ulicom koji ima taj mali drvored, sresti Ljubo Bandović koji ima jedan ovaj svoj mural mali ovde, Rade Šerbeđija, sve nje Nebojšini prijatelji, tako da ovaj, nekako je divno što se baš tu nalaze. A mi smo već stigli do Nebojšine zgrade. Evo ovde je Nebojša živeo do svoje 7. godine. A na zgradi? Od nekih reči baš zna da zaboli duša. Nisam ja napisala grafit, mada sam mogla. Osjećam se na neki način tako. Snažne i dirljive reči. Nebojša je živeo ovde. Prazan stan. Dvosoban, divan, prelijep stan. Nema niko. U njemu ne živi. Za Milicu su ovo veoma bolni trenuci, ali se dobro drži, jer zna da bi Nebojša to baš tako voleo. Trebinje je oduvek zauzimalo posebno mesto u srcu velikog glumca. Prvi put kad smo zajedno došli u Trebinje, provozali smo se, znam da me upravo ovde doveo i pokazao mi zgradu u kojoj je odrastao i kraj u kome je rastao. Živeo je i te kako. Igrao je kao retko ko. Bio je i ostaće nezaboravan. I mnogo je tragova ostavio na mnoge načine. Mi imamo i ćerku, dakle, dalje od toga je suvišno govoriti. Pokazala nam je još jedno mesto koje je u Nebojšinom srcu bilo lekovito. Nalazimo se ispred ove jako lepe crkve, po mnogo čemu posebne, ali iz ovog našeg ugla, po tome što je u toj crkvi Nebojšin otac, otac Milovan Glogovac, služio kao sveštenik u trenutku kada se Nebojša tu rodio i pravio svoje prve dečačke korake. Bio je neka mala pomoć svom ocu u oltaru i tako da rekla bih da je neka Nebojšina duhovnost koja je umnogome njega odredila kasnije kroz život, ne samo dakle Trebinjem, nego evo upravo i ovim lepim zdanjem pred kojim stojimo određeni. Nadali smo se zajedno da će možda nekim starijim danima ćemo moći da dođemo i živimo ovdje. To je čak bila neka tako maštarija. Ljubav joj daje snagu da se za njegov rođendan uvek vrati u ovaj grad kako bi sa prijateljima organizovala festival Dani Nebojše Glogovca. Ogromne su emocije i ogromna je ljubav koju ja mislim da ću uvek osjećati prema mom divnom drugu, fantastičnom kolegi, nekome koga znam od 15. godine, s kojim sam imala prilike više puta da radim i svaki put je to bilo prepuno neke igre i slobode i lakoće i eto, nešto. Lepo mi je da sam u njegovom rodnom gradu. Prošetavši u ulicama, shvatila sam zašto je toliko voleo Trebinje i mogla sam da ga zamislim kako jurca ovim ulicama. Mlad dečak. Njihovi pogledi su se sreli i prepoznali još u tinejdžerskim danima. Upoznali smo se u omladinskom dramskom studiju Radio Televizije Beograd. Oboje smo bili kada smo bili tako mladi i tada smo ga zvali Pope, zato što je Nebojšin otac sveštenik. Pretpostavljam da je tako dobio taj nadimak u Pančevu. I uvek je bio nekako jednostavan i miran, a opet video si da svašta se tu dešava u toj glavici i da je ono prepun
i neke slobode i duhovnosti i mudrosti i eto, nekako bila je to uvek ljubav na prvi pogled. A onda se desio film Ubistvo s predumišljajem. 1995. godine Nebojša je dobio svoju prvu glavnu ulogu. U tom filmu si mogao da vidiš koliko je neko i u prvoj većoj filmskoj ulozi veliki glumac. Imali smo odličan scenarijo, napisao ga je Slobodan Selenić. Gočin Stojanović isto jako dobro izrežirao taj film, a mi smo stvarno imali neko razumevanje, neku, kako to zovu, hemiju. Nekako smo zaista moćno dočarali tu tragičnu ljubavnu priču. Zašto ti mene voliš? Zato što si lijepa i čestita. Kako bi lijepa? Branka kaže da joj je to najmiliji film koji je ikada snimila. Tako kod tebe nikog nisam volio. To se jednostavno desi, to je tako, malo ti kosmos pomogne da se sve složi i da bude tako snažno, istinito i eto, ja mislim da mi je to zapravo najomiljeniji film. I da neke scene iz tog filma dan danas mi ježe kožu i čine da osjećam za njih dvoje, ono da potpuno zapravo isključim to da sam to ja na tom platnu. Srodne duše se uvek prepoznaju, a njih dvoje su se baš u dušu i voleli. Pa, žao mi je što ne mogu da se družim s njim, žao mi je što ne stvara i dalje i naravno žao mi je i što nismo radili više, da. Mnogi Nebojšini prijatelji kažu da je imao prirodni autoritet koji se video gde god se pojavi. I na sceni i u kafani. Ja nisam taj autoritet nikad osetila, nekako nikada ne znam. Mislim, ja sam njega beskrajno poštovala i volela, ali nekako smo, valjda zato što smo se upoznali kao deca, bili ostali neki drugari koji su u nekoj slobodi i koji su nekako zaigrani i začarani i nisam nikad nekako se plašila njega ni u kom pogledu. Branka nam je rekla da će od sada češće iz Londona dolaziti u Srbiju i da jedva čeka nove projekte u rodnom Beogradu. Evo sad ću početi da igram u Beogradskom dramskom pozorištu, uskočit ću u predstavu Sumrak bogova. I dosta sam vremena zapravo provela poslednje dve godine u Srbiji, zato što mi prija da budem u mom rodnom gradu i zato što volim da radim kod nas. I sada je vreme, deca su mi velika, mogu malo i sami da se brinu o sebi i dovoljno su veliki da razumeju da mama mora nekad da sledi nešto što je njenoj duši jednako važno, tako da eto, mislim da je vreme da mogu da uzimam neke zahtevnije uloge i vremenski i eto, mislim, to se vraćam se. Otkako se udala za filmskog producenta Julijana Farina i rodila sinove Luisa i Joa, najviše je bila fokusirana na porodicu. Dugo je nije bilo u domaćim medijima. Možda sam negde nesta i ne mogu da kažem stidljiva, ali možda mi je negde bitno da sačuvam sve za uloge koje glumim. I ako te uloge komuniciraju sa vama, meni je to dovoljno. Ne moram da vam govorim šta radim svakoga dana ili čemu se nadam ili uopšte šta se dešava. Prosto nemam tu želju za eksponiranjem nesta. Mislim, ne verujem da sam jedina. Ima nas raznih, pa eto. Ja volim da čuvam neku svoju privatnost i da vas iznenadim ulogama. Stvarno sam toliko emotivna i mislim da me i ta ljubav prema mom divnom kolegi čini lepše. Kao što mislim da i sve što je imalo veze sa Nebojšom Glogovcem u mom životu uvek oplemenjivalo i moju dušu i moje biće. Uopšte se nije promenila. Lepa je kao i uvek. I šarmantna. I drugačija. A što sam izudrala mikrofon? Ma nije to ništa. To neće biti u programu. Ne brini, noću kad gledaš nebo, namigni ti meni. I šta reći za kraj, a ne ponoviti se? Jer kod Nebojše nije bilo mnogo ponavljanja. On bi to samo odigrao.